Poštovanje, dragi gledalci, dobrodošli na Slavije Info TV. Moje ime je Ljubomir Stefanović, a moja današnja gošća je direktor Centra za geostrateške studije Dragana Trivković. Dragana, dobar dan. Dobar dan, Ljubo, hvala na pozivu. Evo, poziv je, nedavno ste se vratili iz Donbasa. To ćemo ubaciti, inače, u toku emisije ekskluzivne snimke iz zatvora u Donbasu, snimke zarobljenih pripadnika nacističkog bataljona Azov i mnoge druge. Ali evo, prvo to vas pitam, kakva je sad tamo situacija? Lugansk je završen, Donbas je sledeći koji je kritičan, evo već 5 meseci traju borbe. Da. Pa ovo je neka poslednja faza, završna faza, rekla bih, operacije u Donbasu. A što se tiče situacije na terenu, pa na samom terenu nije lako proceniti kakva je situacija, jer čovek kada se nalazi u jednom mestu, naravno, nema kompletan uvid u situaciju, ima informacije i prati dešavanja, ali ono što mogu da kažem i što sam ja lično mogla da vidim je to da rat i dalje traje, da gađaju raketama razne ciljeve u Donbasu. I mi dok smo bili u zatvoru Jelenovka, to je u reonu Valnovaha blizu grada Donjecka, koji je inače pogođen od strane ukrajinske vojske američkim raketama iz sistema HIMARS. Oni su takođe gađali, dakle, u vreme dok smo mi bili na teritoriji te kolonije, kako oni kažu, odnosno zatvora, koji ima više objekata, i u to vreme je trajala artiljerija, odnosno gađali su položaje, tako da smo ostali tu kraće nego što je trebalo, što smo planirali, jer u principu imali smo još, da kažem, o čemu da razgovaramo i sa zarobljenicima i da obavimo još neke intervjue, ali morali smo da napustimo jer je postalo kritično, učestali su postali te detonacije u blizini, tako da definitivno rat i dalje tamo traje. Ono što mogu da kažem sa lica mesta je, bila sam i u gradu Donjecku, on je nedavno gađan kasetnim bombama koje su se zapravo raspršile po celom gradu i bilo je, dakle, slučajeva, to su specifične male mine koje zapravo su, teško ih je uočiti na ulici, posebno na travi i na toj nekoj zemljenoj podlozi. Dakle, ukoliko neko stane, čak i, da kažemo, osoba nagazi na to ili automobil, može da se detonira, odnosno može da dođe do nesreće i smrti. Tako da, definitivno, ukrajinska strana... Inače su zabranjene po konvencijama. Zabranjene su, tako je, s tim što nisu sve zemlje potpisale tu konvenciju o zabranjenom naoružanju, ali, dakle, po UN-ovim konvencijama to oružje je zabranjeno. Ali, setimo se, to oružje je i NATO upotrebljavao protiv nas, na Niš su bacane kasetne bombe i to je nešto što se dešavalo i ranije, upotreba zabranjenog oružja. Ali šta sve to govori? Govori da ukrajinska strana, bez obzira, dakle, u kakvu je pozicija, nije u dobroj poziciji, jer konstantno vojska Donjecke i Luganske Narodne Republike napreduje i oslobađa nove teritorije, kojom god brzinom to da ide. Teške se borbe vode, što govori da ukrajinska strana zaista pruža žestok otpor. Ali to nije iznenađujuće s obzirom na to da su se oni na taj rat pripremali i više od 10 godina, 10 godina intenzivno. Druga stvar koja je tu jako bitna u proceni tog toka rata i uopšte odnosa snaga je činjenica da veći deo te vojske je nekada činio sastav Sovjetskog saveza, odnosno njihove vojske, tako da su vrlo dobro obučeni. Oni su još kasnije trenirani, dakle, imali su NATO instruktore, imali su britanske, američke instruktore, ali je suština da je to maltene ista vojska Sovjetskog saveza. Borbena njihova spremnost je visoka i oni su praktično prošli istu školu vojnu, tako da rat se nastavlja. Ja očekujem da, i očekuje se generalno, da će negde do kraja leta da bude završena operacija u Donbasu.
ostalo još od većih gradova, Kramatorsk i Slavjansk. Već negde vojska Donjecke i Luganske narodne republike se približava Slavjansku, ali, kao što sam rekla, ukrajinska vojska i dalje pruža otpor. Međutim, ono što je ključno tu, dakle, kad se potpunosti oslobodi Donjecka i Luganska narodna republika, onda već ide, znači, drugi deo ka Dnjepru, gde je konfiguracija terena potpuno drugačija, radi se o stepama i tu se potpuno drugačija borba će se voditi na terenu, jer ovde je jako nezgodno i zbog konfiguracije terena, ima dosta šuma i nije laka borba koja se vodi. Ono što sad trenutno predstavlja najveći problem, rekla bih, vojsci Donjecke i Luganske narodne republike je taj raketni sistem HIMARS, američki. Sjedinjene Američke Države naoružavaju dalje Ukrajinu. Evo, danas je bila informacija da će ponovo za 4,5 milijarde dolara kupiti naoružanje. Oni šalju staro naoružanje i stare sisteme kako bi se oslobodili od njih. Njima je to vid, da kažemo, mogućnosti da se oslobode svog naoružanja koje očigledno hoće da zamene. Ukrajina, koliko god je delovalo da to dobije besplatno, ona je toliko zadužena i toliko zapravo već kupljena od strane Sjedinjenih Američkih Država da zapravo to Ukrajina i sama plaća. Jako je bitna informacija, to sad nije vezano za rat i za sam tok rata, ali da ne zaboravim, jako je bitna informacija da je tri američke kompanije su kupile 170.000 kvadratnih kilometara ukrajinske zemlje. Čitava Ukrajina je 600. Kvadratnih kilometara. Tako je. Čitava Ukrajina je 600.000 kvadratnih kilometara. Znači, tri američke kompanije su kupile 170.000 kvadratnih kilometara obradivog zemljišta. To je više nego što jedna Italija, recimo, ima obradivog zemljišta. I što je tu suština? Suština je u tome zapravo da Amerikanci ne samo da su, da kažemo, tu Ukrajinu pretvorili u jednu platformu za borbu protiv Rusije i za napad na Rusiju i mesto gde se stalno, odakle se vrše pretnje Rusiji, jer tu je bilo, dakle, možemo govorimo i o biološkim laboratorijama koje su napravljene mreži, zatim ideji da se ponovo obnovi nuklearni arsenal i tako dalje. Dakle, pitanje su ozbiljne pretnje s te teritorije, širenje NATO infrastrukture, ali i druga stvar je to da je zapravo Ukrajina jedna resursima jako bogata zemlja i da su Amerikanci lepo odlučili da oni tu obradivu zemlju kupe za sebe. To isto govori o njihovim namerama i vidimo da oni dalje, kao da izgleda, nekom izgleda hiljadama kilometara daleko, oni pitaju se zbog čega ratuju za tu zemlju, a zapravo oni su kupili to zemljište i računaju da je to njihovo obradivo zemljište, izuzetno plodno, tamo su i drugi resursi, i ugalj i tako dalje. Ukrajina je jedna od najbogatijih teritorija u Evropi. Tako da, eto, suština je, rekla sam, da to američko oružje koje dolazi, višecevni raketni sistemi HIMARS su za sada najozbiljnija pretnja i najozbiljnije oružje protiv koga se bori druga strana. Oni za sada imaju rakete koje ispaljuju negde od 70 do 100 km u daljinu. Međutim, HIMARS ima i drugi vid raketa koje mogu od 300 do 500 km. Za sada Amerikanci te rakete nisu poslali, koji imaju veći domet, ali vidjet ćemo šta će se dalje rešavati. U sadašnjem toku situacije izgleda da nijedna strana ne odustaje, bez obzira na gubitke. Sa druge strane, vidimo da Ukrajina vrši ozbiljne diverzije na teritoriji Ruske Federacije. Nedavno je, bukvalno je danas, bila diverzija u Kursku i to na nuklearnoj elektrani. Pored toga, oni gađaju Zaporožsku elektranu, koja je najveća nuklearnu elektranu, koja je najveća u Evropi, koja se nalazi na teritoriji Ukrajine. Na Krimu su izvršili nekoliko diverzija. Očigledno da imaju ideje i dalje da se time bave, da vrše diverzije na teritoriji Rusije. Zapad ne odustaje od ideje da šalje dalje naoružanje, posebno Sjedinjene Američke Države. I sad vidjet ćemo
u šta će to prerasti. Mislim, situacija je zaista ozbiljna i to zaista je na ivici da preraste u jedan treći svetski rat, u jedan veći sukob. Ono što mislim da Zapad i dalje ne shvata i ne razume je da Rusija zaista ima neke granice preko kojih ne može da se pređe. I mislim da oni i dalje nisu shvatili ozbiljno Rusiju, kako su ignorisali njene interese i njene pokušaje da nekim političkim, diplomatskim putem pronađe kompromis sa Sjedinjenim američkim državama, jer Sjedinjene američke države su druga strana u ovom ratu koji se vodi preko Ukrajine i preko ukrajinskih vojnika. Nisu naišli na razumevanje, Sjedinjene američke države nisu bile spremne da pregovaraju ni o čemu u Evropi, da ne govorimo, Evropa je jedna, mislim, tvorevina bez ikakvog suvereniteta, evropske zemlje slušaju direktivu iz Vašingtona, takođe šalju naoružanje banderovcima po nalogu Sjedinjenih američkih država, ali, kažem, to zaista može da preraste u jedan ozbiljan sukob iz tog razloga što Zapad i dalje ne razume i ne shvata granice Rusije. Možemo da kažemo da je od 2007. od one čuvene Minhenske konferencije, odnosno čuvenog Putinovog govora na Minhenskoj konferenciji, da od tada traju upozorenja Rusije, da je za njih Ukrajina crvena granica, da ne mogu da dozvole ulazak Ukrajine u NATO, postavljanje nuklearnog oružja na granicama Rusije nekoliko stotina kilometara od Moskve i tako dalje. Međutim, videli smo da te apele njihove niko nije saslušao i nije želao njima da razgovara. Sada vidimo svakodnevno da upozoravaju da ne treba da se šalje dodatno naoružanje Ukrajini, međutim, Zapad to i dalje radi. Šta će u daljem toku da se desi, to niko ne može sa sigurnošću da kaže, ali ja mogu da kažem da su otvorene sve opcije do te mere da čak bude lansirana i neka interkontinentalna raketa ako do toga dođe. U Rusiji je već nekoliko puta bila prikazivana na televiziji simulacija lansiranja recimo rakete Satana na Veliku Britaniju. Njena dejstva, komentarisano je čak i njeno lansiranje Sjedinjenih američke države. Mislim, ja to da kažem, obaveštavam gledaoce o čemu se priča i sa jedne i sa druge strane, naravno ne bih volela da toga dođe, to je nešto što bi zaista svet uveo u jednu katastrofu, ali hoću da kažem da se igramo da hodemo po jednoj ivici noža i da zaista u svakom trenutku može da dođe do još veće eskalacije. Od Rusije, sa ruske strane možemo da čujemo da oni smatraju da Zapad koji de facto ide ka nekoj sopstvenoj destabilizaciji i degradaciji je spreman na sve, pa čak i na to da taj rat proširi na druge teritorije bivšeg Sovjetskog saveza, tu je u igri Kazahstan, tu je Jermenija, Azerbejdžan, zatim Bliski istok koji je inače nestabilan, a pominje se čak i Balkan kao neka teritorija potencijalnog sukoba u daljem razvoju eskalacije između Rusije i Zapada. Vraćamo se na temu Ukrajine. Samo želim nešto ukratko vas pitam. Kako vidite posetu Nancy Pelosi Tajvanu? Da li ona na taj način ponizila Kinu i da li će Kina to trpeti? Vidimo, umeđu vremenu, oni su opkolili su Kinu sa svih strana brodovima, prebacuju svoje rakete preko kineskog ostrva. Da. Pa mislim da je to jedna provokacija ozbiljna Kine, sa američke strane. Ne znam zašto im to sad u ovom trenutku treba, jer vidite, oni upravo idu, ja bih rekla, rade sami protiv sopstvenih interesa, jer i sam jedan od njihovih najvećih geostratega, Bžežinski, govori o tome da Amerika nema kapaciteta istovremeno da ratuje i sa Kinom i sa Rusijom. Amerika je već u ratu sa Rusijom. Rat se vodi samo na teritoriji Ukrajine, ali to je rat između Rusije i kolektivnog zapada, NATO, gde je Amerika zapravo vodeća država. Zašto oni sad dalje idu na provokaciju odnosa sa Kinom? To je zaista teško objasniti iz neke logične pozicije, ali znate, ako bismo analizirali uopšte poteze Sjedinjenih američkih država na spoljnopolitičkom planu, intervencije koje su oni sve sproveli poslednjih decenija, koje su sve zemlje koje su nekada bile stabilne, destabilizovali, potpuno ih sravnili, bombardovali, slušali sistem koji je postojao, u tome ne možete nađeti nikakvu logiku.
E sad, da li će Kina reagovati? Ovo jeste bilo poniženje Kine, dolazak Nancy Pelosi na Tajvan i njen govor u parlamentu. Pre svega, Kina je i sama na neki način dozvolila da bude ponižena zbog toga što je više puta upozoravala da to neće dozvoliti, da će reagovati. I na kraju nije reagovala, što je u principu loše, jer bolje bi bilo da nije upozoravala, a da je reagovala, ili već ako nije bila spremna da ide do kraja, onda nije trebalo da govori da će u svakom slučaju reagovati. Ali mi vidimo da se to ne stišava, da i dalje Amerikanci nastavljaju u svojim težnjama, dakle da vrše pritisak i podstiču separatizam Tajvana od Kine, a sa druge strane vidimo da Kina i dalje nastoji na tome da neće dozvoliti i ona je već takođe preduzela neke korake, lansirali su nekoliko raketa takođe blizu obala Tajvana, takođe su poslali i dronove i avione koji stalno gledaju, patroliraju brodove i tako dalje. Tako da, očigledno je da mi, sem ovog aktivnog sukoba Ukrajine, o kome se konstantno priča, ali tu je i, ne zaboravimo, Jemen, gde rat i dalje traje, tu je jedan ozbiljan dugogodišnji, višedecenijski sukob između Izraela i Palestine na Bliskom istoku, koji poslednjih dana se više ponovo eskalira. I onda imamo na sve to i američko-kineski sukob oko Tajvana. Tako da vidjet ćemo šta će se dalje dešavati. Kažem, jako je teško proceniti jer se razvoj situacije zavisi od mnogobrojnih faktora koji su svi promenjivi, dinamični i bukvalno u tome zavisi od reakcije jedne i druge strane i od namera, ali ono što je loše u svemu tome, vidimo da Sjedinjene Američke Države ne odustaju od te svoje ideje, da ponovo zavladaju čitavim svetom, ne dozvoljavaju ovu, nekako žele da zaustave tranziciju iz monopolarnog u multipolarni svet i vrate obrnuto, što je nemoguće. Mislim, nijedan proces istorijski ne može da se zaustavi i da se vrati nazad, ali oni ne odustaju. Ono što je najstrašnije u svemu tome po meni je to, u stvari to je pitanje zapravo, i to isto je pitanje za procenu, koliko su oni spremni daleko da idu. Ali meni se čini da jesu spremni daleko da idu, jer u svemu tome, znajući da oni idu ka toj silaznoj putanji, govorimo o moći globalnog zapada, što više nije tajna, jer imate, mislim, eurofanatike i razno razne zaljubljenike u zapad koji to će negirati u svakom slučaju, ali vidite, kad kaže, to kaže jedan Tony Blair, kad to izjavi, evo, nedavno izjava bila ovog poznatog, recimo Jeffrey Sachs je isto izjavljivo, pa je optuživao Ameriku za eskalaciju sukoba i tako dalje. Onda imate ovog Rubinija, ekonomistu, koji je govorio o tome, mislim, ekonomski faktor je jako bitan pored tog vojnog, on je govorio o tome da u Americi postoje dve opcije, ili će Amerika ući u recesiju ozbiljnu, ili će doći do nekontrolisanje neinflacije. Nijedna prognoza nije dobra. Onda, sa druge strane, on je čak predvideo i onu veliku ekonomsku krizu 2008. godine i mi vidimo da Zapad kolektivni zapravo nema ekonomsko rešenje. Od toga je sve krenulo, jer ovaj sukob u Ukrajini je samo, da kažemo, deo jednog procesa koji traje. Ali ovo sve traje, počelo je mnogo ranije i mnogo je bitan taj ekonomski faktor, dakle kriza ekonomska, jer znamo istorijski gledano da su ratovi počinjali uvek posle velikih depresija i kriza, da je Zapad pronalazio put da opstane kroz ratove i da zaustavi taj svoj pad, da recimo posle ratova se brišu dugovi, pomislimo samo koliko Sjedinjene Američke Države imaju dugova i ceo Zapad, kolektivni i evropske zemlje, to je teško izgovoriti tu cifru uopšte, ali ja se bojim da ovoga puta neće biti kako su zamislili, i odnosno ne bojim se, nego drago mi je da do toga neće doći, da nije moguće ipak da dođe do tog jednog trećeg svetskog rata, samom činjenicom da postoji nuklearno naoružanje i da bi njegova upotreba značila kraj civilizacije, kraj sveta kakav je do sada postojao.
Tako da mislim da ova kriza će potrajati jedno 20-25 godina, koliko na kraju krajeva trajala i prethodna kriza od pada Berlinskog zida do toga da Sjedinjene Američke Države se protegnu previše u onoj meri da to ne mogu više, da to više nije funkcionalno, da ne mogu da izdržavaju ni ekonomski, ni vojno, ni politički. Da li ste videli snimak Dejana Berića, heroja Donetske oblasti, koji je nazvao Aleksandra Vučića, mislim, raspalom pederčinom, da ga je tako nazvao, ne znam da li ste videli taj snimak, zbog toga što je našo naše oružje, oružje koje je proizvela Srbija, na strani Ukrajinaca. Mislim, to je rekao u snimku, da. Raspala pederčina Aleksandar Vučić. Dobro, Dejan je rečit, izražajan, ali jeste činjenica da srpsko naoružanje postoji, mislim, on je demonstrativno to rekao. Po Đorđevi Šekron i ovo drugo je činjenica. Verovatno da iz demonstrativnih razloga, jer je zaista neverovatno da srpsko oružje se nalazi u Ukrajini, u rukama Ukrajinaca. Zašto je to neverovatno? Istorijski gledano, Srbija i Rusija su uvek bile na istoj strani fronta, na istoj liniji borbe. I ovo je sad prvi put da jedna vlast, otuđena vlast Aleksandra Vučića, pokušava da nas svrsta na neku drugu stranu. Oružje srpsko postoji u Ukrajini, postoji na mnogim drugim mestima i pronađeno je u Siriji u rukama Islamske države, u Jemenu takođe u rukama Islamske države. Aleksandar Vučić je više puta pokušavao da se pravde, pa je rekao da je to preprodavao nekoj trećoj strani, tako, pa nikad se ne prodaje direktno. Dakle, strani koja je u ratu, niko nikada nije prodavao direktno, nego upravo preko trećih strana. Ali je jasno gde će to da završi. Onaj ko prodaje to naoružanje, on zna gde će to naoružanje da završi. Drugo, postoje ozbiljne indicije da to zapravo Velika Britanija i Amerika preko Srbije prodaju, što je još gore, znači mi dozvoljavamo direktno i našim i ruskim neprijateljima da nas koriste kao oruđe protiv Rusije, gde se, dakle, tim raznoraznim putevima to oružje prebacuje Ukrajini i ukrajinskoj strani. Imali smo i ovaj slučaj aviona koji je pao u Grčkoj, gde je vlast pokušavala da se opravdava na razno razne načine, da je to su neke mine za Bangladeš. Zamislite, Bangladeš koristi srpske mine, to je tradicionalno, istorijski su oni tako koristili te mine. A inače, to nije ni bilo srpsko oružje, to je neko oružje iz jedne fabrike u Bosni i Hercegovini koja je u stvari u vlasništvu Poljske. Tako da, to su sve igre koje se igraju i koja vlast pokušava nekako da opravdava te svoje postupke, ali mislim da opravdanje ne postoji. Pronađeno je u Harkovu jedno veliko skladište sa krušikovim minama. Setimo se da je Aleksandar Vučić govorio da je on pre 2016. pa su pronađene neke mine proizvodnje 2016. Kaže, to je bilo pre, posle toga ništa mi nismo dalje prodavali, isto kao preko treće strane. Međutim, u Harkovu su mine iz krušika proizvodnje 2018. godine, znači prodava i posle toga. Tako da, eto, to je verovatno bilo demonstrativno rečeno sa njegove strane, zato što zaista postoji jedna neverica da to srpski režim radi, da sa jedne strane predstavlja se kao veliki prijatelj Rusije, a sa druge strane trguje i šalje nekakvo oružje Ukrajini koja direktno je u sukobu sa Rusijom i koja tim minama gađa i civilno stanovništvo, i rusku vojsku, i čak i teritoriju Ruske federacije, jer u pograničnom području Brjansk, Belgorod, Kursk i drugih gradova takođe postoji problem da ukrajinska strana ili vrši diverzije ili gađa sa teritorije Ukrajine. Čak je bilo slučajeva isto da su koristili i helikoptere, da su koristili dronove, da su koristili takođe i ove raketne sisteme da gađaju teritoriju Rusije. Tako da je to izuzetno loše. Mislim, Aleksandar Vučić, on je navikao da igra te razne igre i da sa svima igre, organizuje gej paradu, pa onda podstakne malo i ove... Ne organizuje, nego on je tražio da se Euro Pride u Beogradu, to je imao već dve godine od tada, da Euro Pride bude u Beogradu.
Znači, on je aplicirao direktno, da. Nisu nama tražili gejevi da oni dođu ovde, nego je on tražio njih. On ih je domaćinski pozvao, da. Pa još bolje tim. Pa onda, znate, shvata da je to loše za njega i da je većina naroda protiv toga, jer to se dešava u jednoj tradicionalnoj Srbiji, mislim, gde je više svima dosta te propagande, jer, mislim, nije to samo u Srbiji, to je svuda, već postala jedna američka propaganda sa tim šarenim zastavama, duginim, koja nema veze ni sa čim, sem sa jednom vrstom agresije ka tradiciji, kulturi i tako dalje. I sad on pokušava s druge strane da to nekako spreči, pa on igra i na jednu i na drugu stranu, znači, to kod njega uvek tako bude. Pa onda, recimo, obeća Rusima da će otvoriti rusku vojnu bazu u Srbiji, pa onda kad ga pitaju ovi sa Zapadom, kažu, ne, tamo posebno, i to ne pada na pamet, mi uopšte nećemo da otvaramo ničije baze, mi smo vojno neutralni, pritom mi nismo vojno neutralni, mi smo NATO neutralni, ili nismo neutralni ka NATO. Vojna neutralnost podrazumeva, dakle, da ni sa jednom stranom vojnom silom, uključujući NATO, koja je, jel tako, vojna sila, mi ne možemo da sarađujemo na tom nivou da kršimo neku neutralnost. Vojna saradnja Srbije i NATO, što stalno NATO, mi čujemo to stalno NATO, ne čujemo od Aleksandra Vučića, jer on te dogovore potpisuje u tajnosti, zato što je to nepopularno i većina građana Srbije protiv toga. Ali mi imamo najviši mogući nivo saradnje sa NATO-om za jednu zemlju koja nije članica NATO-a i do te mere, dakle, IPAP sporazum, to stalno treba ponavljati, i individualni plan partnerstva, odnosno i SOFA sporazum, oni nisu samo, ne tretiraju samo vojna pitanja, vojno-tehnička pitanja, već ekonomiju, privatizaciju, socijalna pitanja, inkluziju, medije, nauku i obrazovanje, međunarodnu saradnju, demokratiju, šta god to značilo na zapadu. Znači, ona obuhvat, sveobuhvatni dogovori, gde praktično NATO je kroz te dogovore ušao u sve pore ovog društva. Onda vi imate situaciju da vam na Vojnoj akademiji dolazi NATO general koji priča našim oficirima ili našim pitomcima o ruskoj agresiji na Ukrajinu, na primjer. I tako je stvari. Dakle, to je jedna sveobuhvatna saradnja. S druge strane, ako već hoćete da budete, da kažemo, to nije neutralnost, onda hoćete da budete izbalansirani, da sarađujete podjednako i sa jednim i sa drugima, pa onda čekajte, onda treba da dozvolite da potpišete SOFA i IPAP sporazum sa ruskom vojskom, da otvorite rusku vojnu bazu, jer postoji američka vojna baza na teritoriji Srbije. Postoji. Najveća u Evropi, ili tako, Bonstein. Onda treba da otvorite i rusku vojnu bazu, da držite tu ravnotežu, treba da potpišete te vrste dogovora, da kroz tu vojnu saradnju tretirate i socijalna pitanja, i politička, i sva druga. Treba da otvorite kancelariju za vezu u zgradi Ministarstva odbrane Srbije, jer tamo postoji NATO kancelarija, ili tako. E, to vam je ta igra. Aleksandar Vučić je obećao još u vreme dok je Tomislav Nikolić bio predsednik države da će dati diplomatski status Rusko-Srpskom humanitarnom centru u Nišu, što nije vojna struktura, to je jedna humanitarna, da kažemo, delatnost kojom se bavi taj centar, međutim, on i to nije obećanje izvršio. A sada je navodno obećao rusko, zamislite, otvaranje ruske vojne baze, i tako onda igre oko Kosova, gde pokušava sad da izazivanjem nekakvih incidenata prikrije činjenicu da je on potpisao dogovor gde se saglasio sa time da se tablice automobila, ljudi, Srba koji žive na teritoriji Kosova i Metohije, zamene, odnosno da se ukinu srpske tablice potpunosti i da oni moraju da uzmu tablice nezavisno Kosova. Šta to konkretno znači? To nisu samo tablice. Znači da svi Srbi koji nemaju dokumenta takozvane nezavisne države Kosova moraju da uzmu da bi mogli da registruju kola, jer onda moraju da imaju ličnu kartu, moraju da imaju sve kompletno da bi mogli da registruju auto. I to je za okruživanje kosovske nezavisnosti. On stalno po običaju prebacuje krivicu na nekog drugog, nisam ja, to je onaj Pera, Žika, Borko i tako dalje. Za vreme demokrata Borko Stefanović jeste potpisao jedan dogovor koji se tiče toga, međutim, 2000
2016. godine je Aleksandar Vučić sa Isom Mustafom potvrdio taj Borkov dogovor i potpisao da će u roku od 5 godina to krenuti da se realizuje, odnosno nakon isteka 5 godina, 2016. znači to je 2021. I sada se oni pozivaju na taj dogovor. E sad, sa druge strane, mi možemo s punim pravom da kažemo pa kakav dogovor, to nema veze. Vi ste potpisali da ćete formirati nekakvu zajednicu srpskih opština, pa niste. Znači, ni ovaj naš dogovor ne važi. Ali da biste to rekli, morate da imate hrabrost. E, to je problem, znate. Vratio bih se samo na stanje u Ukrajini. Šta se događa sa Čečenima, kod njih je bila velika mobilizacija, gde se oni sada nalaze? Pa Čečeni su na prvoj liniji fronta. Šta je tu značajno da kažemo za naše gledalce? U Čečeni, u jednom gradu Gudermes, koji je nekoliko stotina kilometara, mislim, od možda i stotinjak, od Groznog, nalazi se Akademija Specnaza. To je Akademija Specnaza Vojske Ruske Federacije, gde se obučavaju vojnici i gde zapravo ona se nalazi na teritoriji Čečenije. U velikoj meri se tu i sami Čečenije obučavaju, ali dolaze i iz drugih krajeva Ruske Federacije, takođe zainteresovani, posebno oni koji, dobrovoljci koji dobrovoljno se uključuju u taj rat, oni dolaze na obuku i odatle odlaze na ratište. Čečeni su zaista preuzeli veliku ulogu u ovom ratu. Oni su, kao što sam rekla, na prvoj liniji fronta, recimo i u Mariupolju, oni su odigrali veliku ulogu. U Mariupolju je bila skoncentrisana najveća sila tih, posebno nacističkih bataljona, Azov, Ajdar, desni sektor i tako dalje. Zašto baš Čečeni? Neko je to pričao od nekih naučnika iz instituta, to je zbog toga, zato što, eto, Rusi hoće da pokažu da su i muslimani s njima, pa onda, eto, baš je stavljen akcent na Čečeni, što nema veze sa realnošću, jer, mislim, Rusi nisu samo Čečeni, ima drugih muslimana, Tatari, recimo, koji... Da. Pa i Kazani, gore... Baškiri, onda, Ingušeti i tako dalje. Znači, tamo razni muslimanski narodi žive, ali što je poenta kod Čečena? Čečeni, pošto je prvi i drugi čečenski ratovi, drugi je završen relativno, da kažemo, nije prošlo mnogo vremena. Čečeni su izuzetno dobro obučeni, vojno. Druga stvar, to je ratnički narod. Zaista, kad odete u Čečeniju, kad upoznate Čečene, vi vidite odmah po njima da to je ratnički narod. Na kraju krajeva, onaj ko pozna istoriju i zna, recimo, Čečeni su bili u carskoj gardi, uvek su bili u obezbeđenju najvećeg vrha, baš zbog te svoje karakteristike da su ratnički narod. Treća stvar, Čečeni su jako dobro obučeni za urbani rat, koji je posebna vrsta rata, koji sada u Mariupolju se vodio rat na teritoriji grada. Znači, jedno je kad se vode borba, dejstva, posebno ako je u pitanju artiljerija, jel, na nekom, recimo, stepa je jedna situacija, neko područje šumovito je drugačiji vid borbe, jel tako, a ovo urbano područje je nešto sasvim... I to je najteži vid borbe, dakle, Čečeni su dobro obučeni, jer rat koji se vodi u Čečeni vodio se uglavnom u... Najviše se vodi u Groznom i on je, da kažemo, rešen tek kad je Grozni de facto sravnjen sa zemljom, potpuno bombardovan, jer jako je teško voditi rat u urbanoj sredini, posebno gde imate vojsku koja dolazi, gde oni koji žive, naravno, mnogo bolje poznaju. Tu je problem i tehnika, recimo, to u Čečenskom ratu je poznato da je, recimo, Rusi su tada koristili oklopna borbena vozila Tunguska, recimo, to im je, da kažemo, tad bilo jedno od novih i boljih oklopnih vozila. Međutim, oni su se jako loše pokazali u Čečeni, jer zapravo su ti i tenkovi i ta sva oklopna vozila bili kao pokretna meta i oni su iz solitera i iz stanova, recimo, i tako vrlo lako ciljali te mete i gađali, tako da je, recimo, ta vojna tehnika ne znači ništa u urbanom ratu, jer tu se bukvalno vode i borbe od vrata do vrata.
vrata, da tako kažem. E, Čečeni su tu odigrali veliku i značajnu ulogu. Oni su sada, isto su u Lisičansku odigrali veliku ulogu. Dakle, oni sada već napreduju. Sada se negde vode oko ka Slavjansku i oko Slavjanska već počinu. Dakle, oni su tamo na glavnoj liniji, na prvoj liniji fronta, rekla bih, i dalje dolaze i dobrovoljci iz same Čečenije, ali i ti drugi dobrovoljci iz drugih delova Rusije koji se obučavaju na Akademiji specnaza u Gudermesu, oni direktno dalje pokljavaju. Šta je sada na mestu gde je bio prethodni grad Grozni? Rusija je njima napravila novi grad Grozni, pošto su prethodno sravnili sa zemljom. Šta sad tu nalazi? Samo mala digresija. Pa, znate kako, kad dojete u Grozni, ma kakvi, to izgleda kao Dubaj. To je jedan savremeni, fantastičan grad koji prosto se zadivite kad dojete. Ja, mislim, čitala sam o Groznom i čitala sam i o ratovima i tako dalje. Imala sam taj utisak kako je taj grad bio sravnjen u potpunosti. Znači, čak sam imala i svedočanstva kolega moji koji su vojni isto izveštači, koji su bili tamo na licu mesta, koji su mi bukvalno rekli da ni jedna zgrada nije ostala čitava posle tog Drugog Čečenskog rata. Oni su čak razmišljali, bila je ideja i Čečeni su većali da li da izgrade novi grad na nekom drugom mestu, jer ovo je bio potpuno sravnjen. To je, pa jesu, napravili mnogo je lakše izgraditi novi grad na novom mestu, na potpuno čistom terenu, nego raščistiti te ruševine pa onda krenuti s početka. Međutim, oni su ipak odlučili da grade grad Grozni na mestu gde se on i ranije nalazio i oni su izgradili tu jedan potpuno savremeni grad. Ima u centru grada, ima taj jedan, to se zove Grozni City, biznis kompleks i hotelski, to im je i biznis centar i tu imate neke tržne centre i tako dalje. Pa tu izgleda, kažem, kao da ste u Dubaju, fantastično. Izgradili su mnogo novih verskih objekata, džamija, naravno, u Čečeniji su muslimani, ali i ruskih pravoslavnih crkvi i obnovili su one koje su bile porušene za vreme rata. I sada kad odete tamo, ja sam bila 2021. Da, prošle godine. Znači, kad odete tamo, uopšte nemate utisak da se na toj teritoriji, da kažemo, relativno ne tako davno vodio rat. Jer potpuno deluje, nemate utisak, znači, prvo nema uopšte te napetosti, te napete atmosfere. Kad obilazite komplet područje, onda tačno možete da osetite to. Tamo nemate napetosti uopšte, znači potpuno jedan miran, normalan grad gde možete slobodno da se krećete. Ja sam se sama kretala, šetala, obilazila jer uvek volim da odem drugačije kad idete u delegaciji pa imate obezbeđenje, tako ne možete da steknete utisak. Potpuno su izgradili nove škole, ulice, puteve, nove fabrike. Sad mi smo tada obilazili neka preduzeća, recimo su izgradili fabrike sa potpuno holandskom tehnologijom, zapadnom tehnologijom, gde proizvode recimo paradajz, krastavce, te poljoprivredne proizvode, gde imaju sisteme za navodnjavanje sa zapada, iz Holandije, Italije i tako dalje. Jedan grad koji stvarno treba videti, koji je savremeni, koji funkcioniše savršeno, gde je bezbednost na jako visokom nivou i gde je čisto. Znači, kad odete u taj grad, znate, kad se vratite u Beograd ili kad odete u Pariz ili u Brisel i iz Moskve ili iz Groznog ili iz Minska, to je strašno, to je šok za čoveka, znate. Jer, kod nas ljudi ne putuju previše na istok, pa nemaju taj utisak, ali i Evropljani koji su obilazili Rusiju ili Belorusiju, oni znaju, to je šok. Ja svaki put kad se vraćam iz Rusije, ovamo u ostatak ili Evropske unije ili u Beograd, gde se takođe higijena ne održava na zavidnom nivou, gde možete vidjeti đubre, gde imate grafite na svakom ćošku, toga tamo nema. To je tamo čisto kao u apoteci. Tako da, to je nešto što se malo poznaje. Hoću vas pitati, kad ste već pomenuli te grafite, to u Beogradu je mnogo grafita sa slovom Z, mnogo simbola specijalne vojne operacije, velika je podrška, prodaju se majice. Sasvim je normalno, ja na primjer svaki dan vidim nekoga u majici sa slovom Z, nekad i više puta dnevno. Čak sam video da ljudi one trake lepe po kolima slovo Z, one trake za krećenje, ako sam dobro video, obeležavaju svoja vozila. Gde je veća podrška specijalne vojne operacije, u Rusiji ili u Srbiji? Da biste mi to rekli. Govorim među običnom. Da. Ne, znate šta, evo ja sam došla iz Moskve pre 3-4 dana
I imala sam prilike da šetam centrom Moskve, starim Arbatom i nema tamo toliko tih simbola. Mislim, ali ne bih ja to nazvala, kako bih rekla, da to ne može se proceniti to da nema podrške tamo u vojnoj operaciji. Podrška vojnoj operaciji postoji u Rusiji i to je nesumnjivo. I to i ankete govore tako. Međutim, oni nemaju, Rusi su po karakteru od nas mnogo suzdržaniji, znate. I onda mislim da je to glavni faktor i ja ovde viđem mnogo više te simbolike nego kod njih tamo. Toga nema, ima tu i tamo, ali ne previše u toj meri. Na teritoriji Donbasa ima više, naravno, ali da, mi prednjačimo u tome. Međutim, pa ne znam, nije ni meni to čudno da kažem, zato što mi na ovaj sukob u Ukrajini gledamo, ja bih rekla, s pravilnih pozicija, da je to sukob Rusije i NATO. Jer kada neko mene sa Zapada pita kako vi možete da podržavate rusku, oni to tako nazivaju, rusku agresiju na Ukrajinu i vi ste bili bombardovani, ne, zapadnjaci kažu agresiju, ja ih uvek ispravim, kažem to je specijalna vojna operacija demilitarizacije i denacifikacije. Oni dobiju nervni slom od toga, ali to jeste suština i ja onda njima objasnim da zapravo ovo je nastavak, mislim procesi traju, ništa nije počelo juče, ni ovaj sukob, govorili smo o ekonomskoj krizi koja se prelila, tako, sve to povezano, može to da se dalje, može i da se apsolutno nastavi na drugi svetski rat. Pa zašto? Zašto? Odakle sad ovi banderovci, odakle ta ideologija Bandere koji je bio Hitlerov saveznik? To je nastavak Drugog svjetskog rata. Jer, mislim, taj nacizam de facto nije rešen završetkom Drugog svjetskog rata. I ono što je interesantno, meni je tu dosta značila knjiga Nacistička tajna Amerike, John Loftus je napisao, inače je jevrejski autor, koji je pisao o specijalnoj operaciji Spajalica, o prebacivanju nacista na teritoriju Amerike i Latinske Amerike, ali u Americi ste imali dosta nacista, znači oni su u Nirnbergu osudili samo one glavne, a ove druge su, koji su takođe bili u vrhu, preselili u Ameriku, dali im pasoše, državljanstvo, radno mesto, i onda vi imate masu tih nacista gde su radili na vrlo značajnim pozicijama. Vidite, ovaj šef raketnog programa u Americi je von Braun bio, Nemac. Druga stvar, vidite sad, ajde da se nadovežemo biološke laboratorije. Otkud biološke laboratorije američke na teritoriji Ukrajine, gde se specijalno uzima DNK, koji je isti, ukrajinski i ruski, nema razlike, gde se pravi biološko oružje protiv tih ljudi. Pa sad tu imate i Jeffrey Sachsa, Amerikanca, poznatog ekonomistu, koji tvrdi da su u američkim laboratorijama razvijali ovaj virus. Hoću spitam o učešću jedinice Wagner. Videli smo proteste u Maliju gde građani traže da se Wagner vrati u Afriku. Wagner je sada pre svega u Ukrajini, ako sam dobro informisan. Kako su njihova dejstva, koliko su se oni dobro pokazali Ukrajini? Pa ja sad te informacije zaista nemam koliko se ko dobro pokazao, sem Čečena, jer je o tome se najviše i pričao. Sad što se tiče ostalih formacija, mislim da, znači, na teritoriji Donbasa, odnosno u ovom sukobu koji traje, imamo nekoliko različitih vojski ili formacija. Imamo vojsku Donjecke narodne republike, Luganske narodne republike, imamo učešće te privatne vojne kompanije, imamo učešće ruske vojske, gde najviše učešćstvuje spec-naz, ali uopšte nije veliki broj ruskih vojnika u tom sukobu, zvanične ruske vojske. Naravno, artiljerija ruska radi, ali ona može da dejstvuje sa teritorije Rusije, znači to je sad nešto drugo. I govorimo o onim vojnicima koji su na terenu. Imamo dobrovoljačke jedinice koje i prolaze tu obuku u Akademiji Spec-Naz.
E sad, međutim, dobrovoljačkim jedinicama su i Čečeni, čečenske, ali imate iz drugih regiona Rusije. Ja sam videla neka obeležja, recimo, nekih borbenih mašina, pa stoji ruska zastava i zastava nekog regiona odakle su oni došli, recimo, ta grupacija. I ima i stranih dobrovoljaca, ima i Srba. Koliko ima Srba? Da li se zna? Pa, znate šta, i to je teško proceniti, zato što naravno nisu svi na jednom mestu, ipak to je velika teritorija Donjecke i Luganske narodne republike. Mi malo nemamo osjećaj za to koliko je ta zemlja velika i koliko je prostor Ukrajina. Govorim Ukrajine, ali i sam Donjecke i Luganske, tako da je teško proceniti koliko ima zapravo vojnih srpskih dobrovoljaca, ali ih ima. Ima ih, ja sam imala priliku da razgovaram sa nekim dobrovoljcima koji su tamo iz drugih regiona došli, Rusije, i među njima je bilo isto Srba. Oni su mi rekli da, kad sam rekla da sam iz Srbije, da eto, imaju kolege. I tako da ih ima i u drugim, znači ovo je sad bilo u Donjecku, ima ih i u drugim delovima. Ja ne bi se usudila da izvršim procenu koliko ih ima, ali ih ima i zna se da tamo ratuju Srbi, i koliko sam čula, imaju, da kažemo, stekli su ugled određeni u tim ratnim krugovima i ceni se jako njihov učešće. Ali sa druge strane, evo, imamo i Vučićeve mine, pa tako ne možemo baš u potpunosti da se pohvalimo. Kako vama izgleda ta Vučićeva politika, gde on kao balansira, u suštini priča jedno narodu i preko svojih medija i svojih ovih analitičara, portparola, a konkretne stvari radi potpuno suprotno od onoga što, sa čime oni zasipaju ljudi. On potpiše za tablice, ovamo se buni protiv. Onda pravi protest sam. Pozove pedere na Euro Pride, onda on nije bog zna šta za to i tako. Kako on to izgleda? Dokad će to prolaziti? Pa šizofreno izgleda. Ali on je takav, znači njegov mentalni sklop je takav, on igra na sve karte, on je kao neki pokeraš koji blefira svuda na sve, pa svakoga pokušava da izblefira. Jedno obeće jednom, drugo, vidite, on je razvija dobre veze sa Azerbejdžanom, onda uzme od Azerbejdžana kredit, pa proda Jermeni oružje koje je u sukobu sa Azerbejdžanom. Pa onda tako, evo, predstavlja se kao veliki ruski prijatelj, pa onda prodaje mine tamo ukrajinskoj strani. Pa onda dovodi Lukašenka da mu da podršku pred izbore, a onda mu posle izbora uvede sankcije. To je politika Aleksandra Vučića. To je jedna šizofrena politika potpuno, gde vi ne možete da uhvatite ni kraj, ni početak, gde on, evo, sami smo rekli, znači on potpiše da se ukidaju srpske tablice na teritoriju Kosova i Metohije, a on onda i organizuje proteste protiv te odluke. Tako da je on sve u jednom... Ne da gazi vode, pa preda gazi vode. Da, ne da gazi, ne da jeste valač, ne da gazi vode, pa preda sve. Znate šta je problem? Problem je što on kroz tu svoju dramaturgiju i kroz te svoje skandale ili taj reality show koji on pravi, on produkuje, on se samo time bavi, ali je problem što on u pozadini toga se konstantno povlači, odnosno stalno nešto predaje. Jer ako govorimo o Kosovu i Metohiji, evo, upravo to ste dali dobar primjer, Neda Gazivode, Neda, koliko je on dramio na televiziji, ne dam, neću, onako odrečito, do kraja je sve predao kompletno, ceo elektroenergijski sistem koji smo mi izgradili, to je naš elektroenergijski sistem. Tako da, to je problem kod njega. E sada, on već dolazi u neku zamku, jer su se promenile međunarodne okolnosti. Imamo taj otvoreni sad direktni sukob. Znači, ako smo ranije imali sukob politika i sukob, u stvari to je sukob potpuno sistema vrednosti Zapada, Istoka. Sad već imamo i direktan vojni sukob i sada dolazi do toga da pre svega Zapad, kao što je Ukrajini tražio da se izjasni, da ne može sa Rusima, nego će Evropskoj uniji, a zapravo Evropska unija nikad neće da ih primi. To je ta jedna igra koja se vodi i koja se nameće drugima, gde vi jednu zemlju onda stavljate potpuno u konflikt.
I to se sada nameće nama da mi moramo da uvedemo sankcije Rusiji, mi moramo da potpišemo ugovor sa Kosovom, moramo da se odreknemo Republike Srpske i tako dalje. Mislim, to nije sada, to je politika američka od 90-ih, ništa se tu nije promenilo, apsolutno, to je jedna te ista politika, ali sada dolazi do te neke finalizacije. A mi više nemamo manevarskog prostora, jer smo sve dali, mi nemamo više na Kosovu šta da damo. Znači, ovo uvođenje tablice kraj za okruživanje, jer rekli smo, ako se to usvoji, onda je sledeće da svi Srbi koji su ostali da žive dole na teritoriju Kosova i Metohije, koji nikad nisu priznali kosovsku državu, da ih Srbija, država, njihova matična zemlja, natera da uzmu dokumenta takozvanog nezavisnog Kosova. Jer ako ste vi potpisali i prihvatili da tablice vaše ne važe na teritoriji Kosova i Metohije, znači vi terate vaše građane da uzmu dokumenta nezavisnog Kosova. E, tu se igra završava i mi sad više nemamo šta da damo. Sve smo dali. Problem Kosova i Metohije se time ne rešava, jer mi o tome ne odlučujemo. Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija je mesto gde može jedino da se reši statut. Sve van toga je nešto što smo mi na terenu predali. Briselska platforma nema nikakvu perspektivu, niti Brisel ima mandat da to reši. Čak i da mi potpišemo nešto, mislim da je jasno da velike sile neće dozvoliti da se to reši bez njihovog učešća. Kad govorimo o velikim silama, ovde ne mislim na Ameriku, jer projekat nezavisnosti Kosova je američki projekat, ovde mislim na Kinu, mislim na Rusiju, možda treba reći i Tursku, koja je takođe, mislim, regionalna sila. Tako da bez njihovog učešća to pitanje ne može da se reši. Ali mi upadamo i dalje u zamku, jer mi i dalje nastavljamo, dakle, tim putem da učestvujemo u nekakvim dogovorima koji ne vode ničemu, sem povlačenju naših pozicija. E sad, to je glavna stvar, mislim da to mnogi ljudi ovde ne razumeju, koji opravdavaju politiku Aleksandra Vučića. Pa kažu, pa ne, on kupuje vreme, pa on, ali on sve vreme predaje pozicije. Znate šta je tu ključna stvar? Nije Kosovo u poziciji da ucenjuje Srbiju, nego je Srbija u poziciji da ucenjuje Kosovo. Jer vidite, da mi donesemo odluku samo da se poštuje naš ustav, samo to da odlučimo. Naš ustav, šta to znači? Mi ne priznajemo nezavisno Kosovo. Nijedan Albanac sa dokumentima nezavisno Kosovo ne može da prođe kroz teritoriju Srbije. Ni kolima, ni autobusom, nikako ne može da prođe. I oni nemaju kud onda, jer vidite, oni su sa tri strane su okruženi Srbijom. Znači, ukoliko bi, recimo, a većina Albanaca radi u dijaspori, u Švajcarskoj, Nemačkoj i tako dalje. Sad vi zavisite njima to, onemogućite da oni dođu uopšte da prelaze tu teritoriju. Ako bi krenuli preko Makedonije pa Bugarska, čeka ih Rumunija koja nije priznala Kosovo, gde ne mogu da prođu sa dokumentima Republike Kosovo. Ako krenu preko Crne Gore, opet ih čeka Bosna i Hercegovina koja nije priznala nezavisno Kosovo. Znači, oni nemaju kud i nisu oni u poziciji. Ali šta je problem? Pa problem je što mi dozvoljavamo da nas oni ucenjuju. Sada već mogu napraviti Pelješki most u Hrvatskoj, tako da ne moraju doći na teritoriju Bosne i Hercegovine. Pa nije, ali pazite, to je... Hrvatska je povezala Dalmaciju sa... Ne, ali pazite, to je takav problem za njih. Znači, ne govorimo tu samo sad o njihovom kretanju, o kretanju robe kompletno, ne može mi se dostavlja roba. Zabranjen se uopšte promet robe za Kosovo preko teritorije Srbije, nema, dok se ne reše tekući problemi i tako dalje. Znači, nisu oni u poziciji da nas ocenjuju. Još, a nas nisu, ali Aleksandra Vučić jesu. Nažalost. Jedno pitanje je vezano za posetu zatvora koji je granatiran. Videli smo, tamo je bio i Steven Seagal. Kako vama to izgleda da su u tom slučaju ukrajinske snage gađali svoje borce? I zašto su to uradili? Su uplašili da će ovi nešto da kažu, da odaju neku tajnu ili nešto? Nije baš to normalno? Pa evo, ja mislim da su dva razloga, ali evo, samo bih pojasnila vašim gledalcima. Velika delegacija inostranih novinara, diplomata, stručnjaka, nevladinog sektora i tako dalje, je posetila zatvor Jelenovka 9. avgusta i ta poseta je organizovana na poziv predsednika Komiteta za međunarodnu saradnju Državne dume Ruske federacije, gospodina Leonida Slutskog. Tu je bilo diplomata iz ambasada, iz predstavništva diplomatskih u Rusiji, Sirija, Nikaragva, Severna Koreja. Bila je velika delegacija iz Italije, iz Nemačke je bilo,
kolega iz Francuske, srpska delegacija i tako dalje. Šta je bio cilj te posete? Pa cilj posete je bio da na licu mesta imamo uvid i da sami procenimo šta se desilo, jer znamo da je taj zatvor granatiran, tamo je poginulo 47 ljudi na licu mesta te noći 28. na 29. juli, a u bolnici još petoro ljudi podlegu povredama i preko 70 je ranjeno u toj jednoj noći. Ukrajinska strana tvrdi da je navodno taj zatvor miniran iznutra, da je navodno ta vojna kompanija privatna Wagner minirala zatvor iznutra, jer je navodno u nekakvom sukobu sa Ruskim ministarstvom odbrane, pa sad, mislim, nisu do kraja objasnili kakav je to sukob u pitanju, zašto bi uopšte oni to uradili. Uglavnom, to su bile njihove tvrdnje. A ruska strana je tvrdila da je taj zatvor pogađen raketama koje su lansirane iz raketnog sistema HIMARS američkog sa ukrajinske strane i da je zapravo ukrajinska vojska ubila svoje vojnike. U tom zatvoru su smešteni vojnici uglavnom, znači ima i drugih, odnosno zarobljenici, ne, više nisu vojnici, zarobljenici iz ukrajinske vojske, većina je iz bataljona Azov i ima onih koji su bili u Azovstalju, koji su se sami predali. Oni su baš smešteni u tom objektu. E sad, što smo mi saznali na licu mesta na terenu od predstavnika vlasti Donjecke Narodne Republike? Oni su nam rekli da je ukrajinska strana insistirala da ti zarobljenici budu smešteni u tom zatvoru. Šta to konkretno znači? To konkretno znači da su oni imali precizne koordinate, jer ta nekoliko raketa je upalo direktno u jedan od objekata. Jer taj kompleks kolonija, ona se stoji iz više objekata koji nisu blizu jedan drugu. To je velika teritorija. Znači, morate da imate precizne koordinate da ne biste pogodili u livadu, nego da pogodite baš taj objekat. I taj objekat je direktno pogođen. Radi se o objektu koji ima čvrste betonske zidove, on nije srušen, ostali su ti betonski zidovi, ali je krov potpuno razrušen, krov je limeni i krov je probilo nekoliko raketa koje su upale u taj objekat. Ta raketa, osim što naravno ima tu udarno dejstvo, ona razvija visoku toplotu. I ona kad je upala u taj objekat zatvorski, onda je došlo do požara i tu je bukvalno 47 ljudi koji su direktno poginuli na licu mesta. Njihova tela su bila ugenisana bukvalno do kostiju. Ja sam videla te fotografije jer tamo se nalazi moja koleginica Eva Barlet, ona je kanadska novinarka i ona je ujutru, nakon što se desio taj napad, došla, fotografisala, razgovarala takođe i ona mi je pokazala, mi smo se srele, verovatno će videti gledalci taj snimak i ja sam uzela od nje kratku izjavu i ona meni pokazala te fotografije tih ugljenisih tela. To je stvarno, mislim, kad uđete u taj objekat, uopšte to je kao iz strave, filma Strave i užasa, i uopšte mogu da zamislim te kako je bilo u toj noći kada je to pogođeno. E sad, dakle, mi smo mogli svojim očima da vidimo da je minirano iznutra, te to, da kažemo, kako je demoliran taj objekat, bi drugačije potpuno izgledalo. Ovde kompletno vidjet će i gledalci na snimku, da se vidi da su rakete došle, odnosno da su upale kroz krov. Razgovarali smo sa čuvarima zatvora koji su bili prisutni te noći, koji su nam potvrdili da je objekat raketiran i osim toga razgovarali smo sa zarobljenicima iz Azova, iz bataljona Azov. Reč je o 4 zarobljenika koja su, ja mislim da su oni, da, oni su bili u Azovstalju. Oni su se predali. Jedan od njih je povređen, ima povređenu ruku i oni su te noći bili u tom objektu, a su ostali živi. Jedan je, kao što sam rekao, zadobio lakše povrede ruke. Posle tog napada preživali su odmah, odveženi u bolnicu, ukazana im je lekarska pomoć. To su nam sve oni ispričali, ovi preživali zarobljenici iz Azova. I oni su nam potvrdili, dakle, njihovu verziju da su oni večerali, legli u krevete, imali u tom objektu, postoje metalni kreveti na sprat, koji su potpuno nagoreli u tom objektu koji je pogođen. I oni su nam pričali sa svoje doživlje da su preživali jednu užasnu traumu koja će ostaviti psihičke posledice za čitav život. Ono što smo ih pitali, to je zašto oni misle, odnosno, da li imaju ideju zbog čega je ukrajinska vojska
gađala njih kao svoje vojnike. Oni su rekli da ne mogu to da razumeju i da bi voleli da izađu iz zatvora i da razgovaraju sa svojom komandom ili sa svojim saborcima dojučerašnjim i tako dalje. Međutim, ono što je na mene ostavilo najveći utisak, radi se o, kažem, razgovarali smo sa 4 zarobljenika, oni su vrlo mladi, od 23 do 25 godina, jedan je samo imao 32, iz različitih su gradova, jedan je iz Harkova, iz Odese, Zaporožja i Mariupolja. Međutim, najjači utisak na mene, ostavila sam sa njima, razgovarala sam, postavila pitanje da li posle svega što ste vi prošli se kajete, zašto ste se odlučili da budete učesnici u tom ratu. I vidite da tu nema nikakvog pokajanja, ali ne radi se sad ni o tome. Ja sam sigurna da ukoliko bi oni izašli iz zatvora, da bi ponovo otišli u Azov ili u neki drugi bataljon, da bi nastavili da ratuju. Nego je poražavajuće da vi vidite da oni uopšte ne razumeju ni dubinu tog konflikta, ni pozadinu tog konflikta, apsolutno ne razumeju ništa. To govori o činjenici da su Amerikanci i Zapad, koliko je vršio propagandu na teritoriji Ukrajine, koliko više decenija, uspeo, nažalost, potpuno da zombira te ljude. Pogotovo ovo je reč o mladim ljudima, znači oni nemaju ni to pamćenje, recimo, iz onih sovjetskih vremena i tako dalje. Mada mislim da čak nije kod ovih starijih generacija ni to čak ne igra ulogu, jer vidimo da ovaj otpor koji oni pružaju je neverovatan, što znači da je ta antiruska propaganda uspela apsolutno, ali s druge strane mislim da ona ne bi mogla da uspe da nema nekakvog korena, je li tako? Lako je raspiriti antisrpska osjećanja u Hrvatskoj. Tako je verovatno bilo i nije bilo teško raspiriti ih u Ukrajini. To je rađeno godinama i vi vidite jedne ljude koji potpuno ne shvataju ni njihovu ulogu, ni šta se dešava, ništa ne shvataju. Oni su mi rekli da je to bila njihova obaveza, da su oni dobili poziv da brane svoju državu i da su otišli, da je to, da se ne kaju zbog toga, da to smatraju svojom obavezom i tako dalje. Ali, kažemo, apsolutno oni ne razumeju dubinu niti kontekst tog sukoba. Eto, oni su nam također potvrdili da se radi o raketama koje su upale kroz krov. I ono što nas je uverilo, imali smo razgovor sa vojnim ekspertom koji se bavi i dobro se razume u američku vojnu tehniku i naoružanje. On nam je pokazao ostatke mina. A te mine imaju specifičnu šaru koju ne koristi, dakle nema u ruskoj proizvodnji mina takva vrsta šara na raketama. I nema sumnje da je reč o tim raketama koje su ispaljene iz raketnog sistema HIMARS američkog. I kažem, dok smo bili, onda dok smo razgovarali, opet je, da kažemo, intenzivno počela artiljerija da radi, tako da nismo ostali onoliko koliko smo planirali. I bio je, to ste dobro pomenuli, sa nama u delegaciji je bio čuveni holivudski glumac, režiser Steven Seagal, koji inače ima i ruske korene. On ima negde sa dalekog istoka Rusije, Vladivostoka ima korene takođe. On je krenuo sa nama zbog toga što on snima dokumentarni film o Donbasu, između ostalog govorići o tom zatvoru koji je pogođen u Jelenovki. I njegova ideja je da svetu predstavi svoje viđenje tog konflikta i da kažem da predstavi svoje argumente pre svega, jer vodi se jedna krajnje agresivna antiruska propaganda već dugo, ali to ide do te mere, te dezinformacije idu gde potpuno, mislim, možemo da kažemo da za njih je zaista Goebbels bio mater. Dostigao takav nivo dezinformacija. I što više ukrajinska vojska gubi svoje pozicije, jer ona koliko god da pruža otpora, pruža ga, ona gubi pozicije, jer vidimo da konstantno vojska Donjecke, Luganske narodne republike, Rusije napreduje. Bez obzira na to, oni kako više gube pozicije, oni postaju sve više agresivni u tom informacionalnom ratu koji vode. I gde vi imate da optužuju druge ljude. Sad su počeli Amerikance da optužuju, to je jako interesantno, gde su Vladimir Zelenski je formirao
crnu listu. Ja mislim da smo o tome već govorili, da se ja nalazim u toj crnoj listi kao jedina iz Srbije. A na crnoj listi su zapravo od 72 ljudi, većina su američki, to visoko pozicionirani političari, kongresmeni, senatori, oficiri američke vojske, zatim neki oficiri CIA i tako dalje, ekonomist Jeffrey Sachs je na tom spisku, Rand Paul, Scott Ritter, onda Tulsi Gabbard i tako dalje. O čemu se radi? Pa i Amerikanci su počeli da postavljaju pitanja, zašto mi finansiramo taj suludi rat u Ukrajini? Zašto mi dajemo novac Zelenskom? Jer mi nemamo svoje probleme, jer mi ne možemo novac da uložimo u socijalne probleme, veterane, majke i tako dalje. Mislim, u Americi postoje mnogobrojni problemi. Oni se bukvalno zadužuju od Kine, Amerikanci uzimaju kredite od Kine da bi poslali zastarelo naoružanje Ukrajini. I sad postoje, dakle, te političke elite američke koje postavljaju pitanje, jesmo mi normalni, zašto mi to radimo? E, sad je Zelenski, a vidite Zelensko koji je mudar, lepo, on svakodnevno traži novac i oružje od Amerikanaca, a onda zatim stavlja Amerikanci na američke, na crne liste. I to je onda je napravio kontraefekat, onda je nastao još veći skandal kad je on objavio tu svoju listu, posle je nedavno, je sad pre neki dan je povukao tu listu jer je očigledno shvatio da se preigrao, jer je to još veći bojkot izazvalo kod ljudi i rešenost da dalje nastave da postavlja pitanja zašto Sjedinjene Američke Države finansiraju rat u Ukrajini. I tako da je to jedna potpuno, da kažemo, suluda igra gde se plasiraju ogromne dezinformacije, ali ono što je interesantno, on je na tom spisku kod svakog čoveka gde je stavio fotografiju, imate fotografiju svakog sa crne liste, Vladimira Zelenskog, i optužbe, zašto su oni optužuju. Recimo, kod mene piše, ja sam optužena zbog toga što propagiram da na teritoriji Ukrajine postoje američke biolaboratorije, ali pazite, to je Victoria Nuland potvrdila na saslušanju. Znači, Amerikanci su zvanično to potvrdili. I sad mene Vladimir Zelenski optužuje da ja širim dezinformacije da postoje te laboratorije, a Amerikanci su potvrdili da postoje. Zatim, druga je stvar što govorim da rat nije počeo 24. februara ove godine, nego 2014. godine, što i sam Zelenski svojevremeno izjavljivo, imate njegove izjave da nađete. I treća stvar je da, zato što kažem da, govorila sam o tome i objavila sam više tekstova o tome da je ovo što se desilo u Buči potpuno ista režija iz Račka, da je to, mislim, jedna fake režija, fake news. E, a onda imate sad druge, te kongresmene i senatore koji kažu, recimo, da je NATO izazvao sukob u Ukrajini. Imate mnogo, imate čak neke i jače izjave, recimo, nego moje, od američke strane, što je interesantno. Američkog imate generala koji kaže da su Sjedinjene Američke Države krive zbog izbijanja rata u Ukrajini, znate. E, sad je on njih se stavio na tu listu, međutim, kažem, to je potpuno dobilo kontraefekat. Tako da na informacijonom polju se vodi jedan žestok rat i mislim da će ovaj dokumentarni film Stivena Sigala, koji je velika zvezda, doprineti tome da ipak istina izađe na videlo i da se neka druga strana čuje u tom sukobu. Kad smo kod toga informacijonog rata, Rusi ranije nisu bili zainteresovani za Jovanjicu, a sada vidimo da su i oni čak snimili jednu specijalnu emisiju o Jovanjici i ulozi Andreja Vučića u svemu tome i o tome na koji način Zapad preko Jovanjice, to je najveća plantaža droge u Evropi ikada zaplenjena, na koji način Zapad drži Aleksandra Vučića i ucenjuje upravo preko Jovanjice. Međutim, opet zapadni novinari, agenti od uticaja prozapadnih medija u Srbiji u zadnje vreme pričaju da Andrej nema ništa s tim, da to nije njegovo, da njega niko nije zvao, da nije on vlasnik toga. Da, pa neko mu je opet ukrao ličnu kartu. Tako da, to se dešava, ne znam, na to nešto učestalo. Odakle to da se, do sad se, oni nikada nisu mešali u tako nešto? Pa nije ni to mešanje, oni prosto razjašnjavaju situacije, analiziraju i sad oni u toj emisiji, konkretno to je Edvard Česnakov, koji je jako poznat novinar u Rusiji, snimio program koji je bio posvećen Srbiji i dešavanju na Srbiji i tome da li će Srbija uvesti sankcije Rusiji, kako će se obhoditi i tako dalje sa tom činjenicom da većina Srba ne podržava ni, naravno, sankcije, kakve sankcije. Niti mi imamo razloga da uvodimo sankcije Rusije, apsolutno.
Međutim, oni su tu analizirali činjenicu da Aleksandar Vučić ima mnogo kompromitujućeg materijala kojim Zapad može da ga ucenjuje i jedan od tih je i Jovanjica, bio je spomenuti Oliver Ivanović i uloga Vučićevog okruženja u tom ubistvu i tako dalje. Tako da su oni, mislim, analitički prišli tome da kako bi shvatili čitavu, da kažemo, čitavu situaciju u Srbiji i čemu ona može da dovede. E sad, problem je da vi imate jednu vlast koja je de facto otuđena od naroda, koja vodi neku sobstvenu politiku, sve vreme manipulišući činjenicama, ali sa druge strane, vi opet nemate ni alternativu, nemate opoziciju. To je veliki problem. Nemate opoziciju u Srbiji. I sad, znate, ima i oni koji zameraju Rusima podršku Aleksandru Vučiću, mada ja mislim da ta podrška je, kako bih rekla, diskutabilna u smislu da oni podržavaju Srbiju i uvek to ističu, srpski narod. Čak i ako obratimo pažnju na govore Putina, on uvek kaže mi poštujemo volju srpskog naroda po pitanju Kosova i Metohije. On kaže poštuje ono što je Aleksandar Vučić potpisuje, jer oni znaju šta on potpisuje. Znači, oni ne žele da povlače poteze koji bi bili protiv srpskog interesa, oni znaju da su Srbi njima jedini saveznici, a sa druge strane znaju da postoji instalirana vlast kontrolisana od strane Tony Blaira, savjetnika i tako dalje. To je nedavno, ne znam da li je kod vas u emisiji neko lepo objašnjavao ko je instalirao Anu Brnabić, na koji način, koja je njena uloga. Nije tu samo Ana Brnabić, kad pogledate, ako bismo krenuli od razno raznih. Ne želim u emisiji da se bavimo podanicima Aleksandra Vučića, zna se ko je krivac. Nisu oni Aleksandra Vučića, ovo su direktno zapadni. Ima on dovoljno svoje kvazi opozicije koja će da napada Anu Brnabić, Zoranu Mihajlović i kriv je Nebojša Stefanović. Ima on dovoljno... Ima i previše. Zna se ko je kriv. Pa to je problem, znate, s jedne strane imate direktnu tu, da kažemo, neku političku elitu koja je vezana za Zapad, za zapadne centre moći, London, Washington i tako dalje, a sa druge strane imate nekakvu pseudo-opoziciju koju zapravo se Vučić kontroliše. On se nije šalio kad je rekao oni su svi moji. Je to rekao od srca. Prvi put da je rekao nešto da nije slagao, zaista. On je to potpuno tačno rekao čovek. Tako da vi nemate alternativu. I sad šta je alternativa ruska? Kako ona da pruži podršku Srbima i da razvija dobre veze sa Srbima kad s jedne strane ima Aleksandra Vučića koji je ucenjen, koji fingira nekako bratstvo, koji šalje naoružanje Ukrajini. S druge strane imate tu zapadnu opoziciju koja bi sutra uvela sankcije Rusiji bez problema i imate tu pseudo... Ne bi to bilo bez problema. Pa bilo bi, da, upravo se, bilo bi problema još većih nego sa Aleksandrom Vučićem jer su oni pod lupom naroda. Aleksandar Vučić ih malo anestezira. I imate tu, kako se zove, lažnu opoziciju koju kontroliše Vučić i koristi i za napade na te svoje prozapadne igrače koji nisu pod njegovom kontrolom, nego direktno pod ovim vlastodavcima. I onda imate tu celu, to je čitav sistem jedne igre koji postoji, ali je problem što, problem je u tome gde smo tu mi, gde je tu narod, je li tako? Pitanje za kraj, da li u Rusiji postoji emisija, kao što kod nas postoji na TV Happy, emisija aktuelnosti? Da li to postoji kod njih gde se na dnevnom nivou čitaju izveštaj portparola ruske armije i gde se analizira iz dana u dan svaki potez kako i ruske, tako i ukrajinske strane i strane NATO. Da li postoji tako nešto tamo? Pa, znate što, oni imaju informativne emisije. Ja sam, evo, kažem, nedavno sam došla iz Moskve i vidite moju sreću. Inače, ne gledam televiziju u Srbiji uopšte. Retko šta gledam. Informišem se uglavnom iz, ako govorim o Srbiji, iz nekih alternativnih izvora informisa, ja gledam ovako ove tipe emisija kao što je vaš,
A što se tiče pravih informacija, informišem se iz američkih i ruskih izvora, je li tako, na engleskom i na ruskom jeziku, jer to su prave informacije. Ovde što kod nas iz pete ruke plasiraju ljudi koji ne znaju ni ruski ni engleski, pa onda dobiju, verovatno, zbanjice što treba da komentariš i pročitaju, to je gubljenje vremena da slušate i tako dalje. Tu oni imaju informativni program. Da, zamislite moju sreću, ja odlazim u Moskvu, puštam televizor i, jer tamo uvek gledam televizor i iskače Aleksandar Vučić. Da, gde je bilo, znate, pitanje Kosova se u Rusiji diglo na tako visok nivo da je to, sad to je njegova igra, pazite, on igra igru, on sam organizuje proteste protiv ugovora koje je potpisao. Onda se to digne na najviši nivo mogući u Rusiji gde svi mediji govore o tome da samo što nije počeo rat na Kosovo. E onda ja upalim taj program i jedan deo programa, dakle Aleksandar Vučić koji obećava da će štititi srpske interese i tako te poruke koje on stalno govori. I onda se pojavljuje ruska novinarka koja živi ovde inače, koja je iz fan kluba Aleksandra Vučića, koja kaže, znate, Albanci su za sve krivi, naravno ne kaže da je Aleksandar Vučić potpisao, mislim da ona ni ne zna to uopšte ko je što potpisao. Dobro, on ima tamo lobby koji finansira Vučić. Ali ovo mu je odavde, novinarka ruska koja živi u Srbiji i koja je deo tog fan kluba njegovog koji on finansira i sad se pojavlja na TV Zvezde u Rusiji i kaže, da, Albanci su za sve krivi, nije Aleksandar Vučić, je fantastično, ni za što nije kriv, i kaže, Albanci nisu hteli da prihvate plan Aleksandra Vučića, to je velika greška. I prosto ja sam stala razmišljala, koji je to plan? Jer mi, od kako je došla SNS vlast u 2012. mi tražimo da nam predstave plan rešavanja kosovskog pitanja, što bi bilo ozbiljno za bilo koju vlast. Kako može neko da ide da pregovara, mi ne znamo o čemu on pregovara, već 10 godina, pa to nije normalno. Ja nisam videla ni jedan plan koji on predstavio. I sad onda onako sam se još više zainteresovala kad sam to čula, a onda shvatim da ona koji plan hvali, pazite vi sad to, pa to je potpuno, ja ne znam kako bi to nazvala, mislim, to je naučna fantastika. Znači, ruski novinar koji živi u Srbiji hvali plan Aleksandra Vučića, a plan Aleksandra Vučića koji ne postoji, ali to je zapravo plan Soroša, Open Balkan. Otvoreni Balkan, gde ona kaže, to je genijalan plan, zamislite, to je, a oni neće da prihvate, to je plan Aleksandra, to je Sorošev plan i sad vi imate nekog plaćenog ruskog novinara koji hvali Sorošev plan ovde i tamo u Rusiji to propagira kako Aleksandra. Mislim, to nije dobro za nas, ali ja sam sigurna da najviše rusko rukovodstvo shvata i ko je Aleksandar Vučić i ko je on igra. Samo što, nažalost, kažem ovde, mi nemamo političku alternativu, to je problem. I problem je, dakle, sa ruske strane nikad uopšte ne trebamo da očekujemo ni jedan potez koji bi nama išao u štetu, naprotiv. Znači, Rusija će nastaviti da podržava teritorijalni integritet Srbije. Međutim, zavisi od ovih vlasti sad kako će se dalje postaviti. Tako uvedu sankcije Rusiji, pa naravno da će i mi ćemo trpeti posledice kao građani, ali onda treba da postavimo pitanje Aleksandru Vučiću zašto je to uradio, ili tako? Da ne možemo da ostanemo, da kažemo, po strani i da kažemo, pa ne, to je sigurno, da te on sve kupuje oko sebe, to on njih uverava kako to je sve njegova igra, pa on će da nadigra i Engleze i Amerikanu, sve će, on je, mislim, broj jedan. Kao ono vicu, onda je došao u Srbiji i sve ih je nadigrao. Da, on je ubeđen da je on igrač broj jedan i da će sve velike sile, znate, takve igre mogu da se igraju u Srbiji za unutrašnje potrebe, ali igrati se na tom nivou šibicarskom sa velikim silama, mislim, to je potpuno suludo, ali vidjet ćemo. Kraj. Ne želim više da slušamo o tome, verujem ni moji gledalci, da je Aleksandar Vučić i u Moskvi bio na televiziji, mislim da im je dovoljno i ovde što moraju da ga gledaju, hteli ili ne hteli. Strahotu da jeziva stvar. Gospođo Trifković, hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala vam na pozivu, sa zadovoljstvom. Poštovani gledalci, moja današnja gošća bila je Dragana Trifković. Do sledećeg viđenja, svako dobro. Jelenovke, Polnavarskog rajona Donetske narodne republike. Republika Polare di Donetska. Na teritoriji... Sul teritorio. СИЗО 120. Разбомбленого... Бомбардато. Совсем недавно... Ночь 28 на 29 июля ракетами со стороны вооруженных сил Украины. Рядом со мной Наталья Никонорова.
Natalija Nikče. Самый прекрасный министр иностранных дел. Никонов. Донецкой народной республики. Министра Дрезды. Вот, мы попросим госпожу министра и далее сотрудников СИЗО рассказать и ответить на вопросы международных экспертов. Сегодня у нас особо представительная команда объективных международных экспертов из ряда, прежде всего, европейских стран, также представители Никарагуа, КНДР, почти что всех континентов сегодня билетов. Я всех бы хотел еще раз приветствовать и попросить госпожу министра открыть наше мероприятие и два слова сказать о том, что здесь на территории 120-го СИЗО произошло. Добрый день, уважаемые журналисты, коллеги. Мы рады вас приветствовать здесь, хоть повод и не очень приятный. Прежде всего, хочу выразить благодарность за ваше неравнодушие и интерес к тому, что произошло, потому что для нас крайне важно информировать мировую общественность о том, что же в действительности происходит на Донбассе. Потому что украинская власть распространяет лживую информацию и пытается уверить в ней весь мир. Однако сейчас вы имеете возможность своими глазами посмотреть и убедиться в том, что и как произошло. Более того, у вас будет возможность лично услышать ответы сотрудников следственного изолятора и экспертов совместного центра по контролю и координации режима прекращения огня, которые предоставят уже свои экспертные выводы о том, что же здесь действительно случилось. Мы за время конфликта неоднократно убеждались в том, что для вооруженных формирований Украины уже давно не существует понятия международное гуманитарное право. Но 28 июля они решили уничтожить в том числе и своих же военнослужащих, которые попали к нам в плен. Мы прекрасно понимаем, для чего они это сделали и почему они пошли на этот шаг. Потому что эти пленные начали давать показания. И эти показания крайне неудобны и неприятны для украинской власти. Потому что в этих показаниях они изобличают все преступные приказы, которые они получали здесь, на линии фронта. Они открыто рассказывают о тех средствах, которые они осуществляли. Поэтому, видимо, чтобы скрыть свои деяния, украинская власть отдала такой приказ. Но по фактажу, по деталям, я думаю, будет уместно, если все-таки нам расскажут сотрудники, а затем мы предоставим слово представителям и экспертам совместного центра по контролю и координации. Затем будет возможность задать вопрос. Благодарю. Погромче, пожалуйста. Давайте Давайте так. Значит, еще раз. Кто привык громко говорить, как мы с Натальей, это одно. Кто привык говорить тихо, знаете, тут сокумы. Так просто. Так что давайте мы попросим нашего и тишина, да, друга и коллегу настроиться. Когда будете готовы, с учетом просто, что аппаратура настроена на немножко другую тональность, начинайте так, через полминуты, через минуту, как вы настроитесь, вот примерно так, как я говорю, чтобы было звучно, потому что потом нам не пришлось переписывать еще раз. Прошу прощения вас. Коллеги. Можно представиться для начала? Первый заместитель начальника учреждения. Лавовская предельная колония. 28 числа, 28 июля 2022 года, ориентировочно 23.00 после команды отбой прозвучали звуки предположительно артиллерийских разрывов снарядов. Сотрудниками учреждения приняли меры. Лично в контакте с президентом агентства в учреждении
планировали и иные мероприятия? Какое мероприятие? Аттракционы, семинары, дани, рекреативный фокус, то атака. Было выявлено, что один снаряд слетел в данное место, где сбежались ориентировочно 200 человек из числа спецконтингента. Данное здание? Данное здание. Объект где мы находимся? Мы все видим разрушение, тяжелое разрушение. Как видите, деструкционные здоровья. Вот здесь, очевидно, люди погибли. Насколько я понимаю, 53 человека. Evidentemente, ci sono rimasti uccisi. Было выявлено, что здесь возгорание были предприняты меры для оказания необходимой помощи выжившим. Тяжело ранены. Подсчет, просчет контингента, который содержится. Путем просчета было установлено, что на территории учреждения погибли 47 человек. 47 человек. 47 человек. Теперь у нас точная цифра. В результате атаки погибли 47 человек, заключенных на территории учреждения. Тяжело раненые были перед медицинским учреждением. О их состоянии здоровья, количестве погибших и их данных нас не уведомляли. Поэтому четкое количество погибших и раненых. Questo vuol dire che il numero esatto di persone uccise deve essere di più perché non ci hanno informati sullo svolgimento successivo sul conteggio. Colleghi, теперь точная цифра госпожи министра. 47 человек погибли на месте. Из тех 74, которые были ранены, получили травмы. Ранения разной степени тяжести, скончались еще 4 человека. Итого на сегодня погибли 51 человек. 72 человека находятся. 51 человек. Наблюдением медперсонала. 74 persone adesso si trovano in ospedale. Ранения, ссадины, царапины и жизни, ничего не было. Материалы проверки зарегистрированы. Dopo vari traumi, menomazioni riportate dopo l'esplosione. Скажем так, как-то более ставить грустно, более отчаянно. Какая судьба заключенных, которые сейчас подключены? Они не бывшие, они по-прежнему. Они находятся здесь. Парты периферии Петрова Куи, на территории госпитале, на карцере. Питание, проживание. Альтра порциона, это три порта. Я, коллеги, хотела бы добавить еще один интересный момент о том, что украинские власти сами попросили содержать пленных своих именно в этом сезоне. Это добавляет красок к тому, что именно в это здание затем украинская власть и стреляла. А какая причина, не дали? Еще раз! Какая причина, почему они спросили? Причина того, что они просили их содержать здесь? Да, да. Но уже, видимо, у них были координаты, и они понимали, да, что они будут делать с этими пленными. Когда изначально понимали, что они захотят их уничтожить. Я понял, но почему они это спросили? Когда это спросили, они дали... Требование это было. Да, это было требование, момент сдачи пленных. А, это на реке, это бен прецизно. Это азовцы или это обычные солдаты? Это все азовцы или обычные солдаты? В том числе азов. Коллеги, в том числе бывшие бойцы батальона азов. В том числе. Почему еще раз? Отвечаю очевидным образом, что чудовищно, по-другому не скажешь, цинично. Образом, украинская власть попросила их содержать именно в 120-м сезоне Леновки, понимая координаты и понимая, что затем они нанесут удар, уничтожат именно здесь этих людей, которые
не смогут таким образом давать показания против преступлений киевского режима. Delle deposizioni che avevano già iniziato a Коллеги, давайте мы предоставим сейчас слово руководителю совместного центра по контролю и координации. Вот, vuole parlare adesso. Всех приветствую. Rado a vedervi anche nel circostanza. I soldati del carcere preliminare. Degli armamenti usati. Характерная отличие применяемого боеприпаса, вот этого, который называется ХИМАС. Ракетную систему залпового огня ХИМАС. Характеристики у него довольно-таки сложные. Это первое, что дальность стрельбы до 70 км, может быть и выше, в зависимости от типа ракеты. Второе. Система наведения, можно даже, я бы не постеснялся сказать, системе точного вооружения. То есть куда нацелили, туда снаряд и попал, туда ракета и попал. Здесь вот вы, ну, я не хочу навязать какую-то оценку, я вижу, что здесь многие прошли через горячие точки, у самих богатого опыта печали. Они могут конкретно сами это сказать. Вот этот вот осколок, вот, смотрите, видите, нанесены на ней характерные рубцы, да? Это вот боевые элементы, которые при взрыве по вот этим вот насечкам разлетаются и тем самым поражают живую силу на поле боя, да? Довольно-таки неприятная вещь. Я думаю, вы должны понимать. Здесь еще много осколков. Все эти осколки мы нашли непосредственно на очаге взрыва. Дальше, что еще характерно этой ракеты? Позиция, откуда велся огонь, выставляется на максимальную дальность для тех целей, чтобы не попасть под контрбатарейную борьбу с нашей стороны. Это порядка 70 километров, это направление, я не говорю, что непосредственно с этого населенного пункта, но примерно направление, это населенный пункт Покровск. Откуда велся огонь Так как это самая дальняя, максимальная дальность, то траектория полета снаряда, она получается, достигая максимальной высоты, на нее действует сила притяжения Земли, и у нее, соответственно, траектория, она практически, ракета заходит вертикально вниз. Что здесь и характерно? Ракета нашла северо-запад, это северо-западное направление, и практически ударила сюда вот в стену. После чего, помимо осколков повреждения, я, может, быстро говорю, нет? Нормально. Помимо поражающих элементов осколков, также у этой ракеты специфическое большое тепловое излучение.
обучения. Если вы сейчас не заметите, вот коэффициент взрыва, он вынес вот такие ворота, вы понимаете, что за сила взрыва? Вот эти ворота, вот они лежат. Происходит большое термическое воздействие, и вот эти вот кровати, и, соответственно, заключенные, которые находились здесь, выгорели практически до кости, то есть очень сильное термическое воздействие. Ну, в принципе, что, соответственно, легко за собой вот такое количество жертв, пострадавших, я думаю, всем понятно, я не хочу еще навязывать, вы все с богатым опытом. Если хотите, можете подойти, заснять эти осколки, это вещественное доказательство, которое дает Следственный комитет по прокуратуре Российской Федерации для возбуждения уголовного дела по такому документу. Я генерал Ютубов. Руслану Халиловичу вопросы, пожалуйста, коллеги. И, Сандра, секундочку. Я понимаю, что у Вита есть вопросы. Стеночка, подойди сюда, подойди, чтобы Вита мог задать вопрос, потому что иначе он у нас не слышит для его. И вопрос задать не может. Чуть-чуть погромче пусть он говорит. И, коллеги, давайте на Вита направим камеры, чтобы его было видно и слышно.